u svečanom miru beskrajnih stepa, gde zvezde šapuću o daljinama. Rusija slavna, u hladu breza sa tajnama skrivenim među planinama. Miris kedra u krošnjama nosi, što ruke svoje pružaju ka nebu. Tundre se zorom bude u rosi, čežnjivo udišući mirisnu tišinu. Mesec hoda nebom iznad Bajkala, ogleda se u svetlosnom tragu. Zlate se kupole svetih hramova, slave Gospoda i Bogorodicu preblagu. A duša ruska, ko Don, ko Volga, duboka, veća od tajge što nema kraja. U njoj je sabrana sva ljudska lepota, nada, vera i duh pravoslavlja.